drugi deo čestitke, želje čestitke pozdrav, Nadine, čitam brzo, tako je. Psst, Milka i Čile, čuvaju mi auto. Čuvaju moga tvinga, dole 4 meseca, okay, bajna bašta, tako, idemo dalje. Đoka i Joka, majstor za sve. Za sve, ludilo. Ljupko, direktor vojne ustanove hotela Morika i Beli Bor. Ljubi vas i voli Nadica, to je moj... Kurta, najbolji restoran na Tari. Dobro, Ljubi. Jeste se pomirili? Sve izmireno, sve ludilo. Čekajte, stanite. Čekaj, idem dalje. Velibor, moja podrška 30 godina. Ljubim te, Velibore, da si živi i zdrav. Evo, Dejana, Helena, Ružica i Mesec, Banovci kao familija. Kao familija dolaze tamo svi da me gledaju ljudi. Treba tako popuniti onaj trg tamo ja u stare čitam što piše. Čitaj. Žica, bivši budući predsjednik starih Banovaca. Pa on mi je sve namislio tam da pevam, ja. Pa ja sam na trgu. Pozdravljamo Johnija. Evo, Johnija smo zaboravili. Stari Johnny koji je bio sa mnom kod Ibrahimović. On je vozio. Savo grejanje. On je glavni. Sava da nije, pa ne. To su ljudi... Kako si Savo? Ne, ne. Ljudi, Banovci koji mi mnogo pomažu. Ja, Savo radi. Samo tebi grejanje. Mogu ja da ga zovem? Možeš ti. Mogu ja. Jer treba ti grejanje. Treba mi da mi bude toplo. Što meni ne treba grejanje? Savo je bog. Do, Savo, okay. Ljubimo te. Savo, ne može. On ide kod moga sina, Suvi, do, pozdravljam sve u Suvom dolu, dole paci noga i sve. Vasa, čerka Ivana, moja desna ruka Banovcima. Vaso, pozdravljam te. Oni mi kose, ljudi, pa ne, ja sam sama koja radim se. Ja mi, ti nisi na njivi žen, ti mene, devojko, ne gledaš. Ja sam na njivi koja sve tara, kupus. Da, Milunka i Milka, prve komšinice Banovci i Davor i Ana Giljača, moji dragi iz Tifta. Davora, Davora, Anu Giljača, da. Nema nikoga više. To je, nema, dosta, kraj. Ne do Bog da smo nekoga. Idemo da... Čekaj, ajmo dalje. Moram da pozdravim grupu Petrovići, tu su mi drugari tamo na WhatsAppu. Petrovići, gde ste? Nadar, može nam pozdrav za Petrovića? Petrovići, ljubimo se, voli Nadice za vaš i biti po žuri ljubavi. E, okej, okay, idemo da vidimo Jami Trobek i onda spremite da pevamo još jedan krug. Ajmo. Nije valjda kraj. Još malo, nije još, ali... Nemoj! Nema kraja, sine! Evo, zato ja kažem, nova godina je trebala da bude. Pa nije 31. Ajde, sledi.